Pozdrav svima, evo ponovo Bombarder podcast počinje, napravili smo malu pauzu i zbog odmora i zbog nekih tehničkih problema, tako da krećemo, nastavit ćete da uživate siguran se sa nama, a današnji gost je socijalan slučaj, mislim malo je tužnija tema, ali tako je kako je, socijalan slučaj, čovjek pred samoubistvom, ali i glavni trener u Borilačkoj akademiji Ahile, Ivan Đorđević Icko. Ba, baš si me lepo predstavio, ovako predstavljanje do sada nisam imao. A i znam na šta aludiraš. Aludiram na TikTok koji je Ahile otvorio, sad skoro, a ti ga vodiš i to je... To je Ahile, da, Ahile, Akademija Borenja. Ahile ima svoj koji je dosta onako jak i oni su mi sugerisali da ne bi bilo loše da se Ahile Borilačka akademija malo predstavi na toj društvenoj mreži. Ali interesantna priča da sam ja generalno protiv tih društvenih mreža i da nisam uopšte ljubitelj tih društvenih mreža, međutim, kao i svaki čovjek koji je iole inteligentan, prosto mora se prilagođam, jer nekada je Instagram bio ta društvena mreža, odnosno platforma gdje smo mi mogli da se obratimo onima koji su naša ciljna grupa, u ovom slučaju mladi, a danas je to TikTok. Sad pre jedno 7-8 dana ja onako od svoje pameti, što se kaže, ako me Bojković terao da snimamo zajedno, pošto je vidio da naši klipovi dobro prolaze, ja od svoje pameti to tako rešim da napravim neki klip, da malo vidim šta kako, da istražujem i da vidim koliko će to biti interesantno tim klincima, što je toj publici koja je moja ciljna grupa. To su negde 12-13 godina do nekih 17-18, gde je moje mišljenje da je i najbolje vreme da se krene sa MMA sportom ili sa generalno borilačkim sportom, ajde da kažem. Mislim, nije zgore da se krene i ranije, ali mislim da su tada dovoljno razumni i da mogu i ole da slušaju, za razliku od ono kad su baš mali i kad su potpuno nerazumni, kad im je teško držati pažnju. I eto, tako ja napravim par klipova na TikToku i to bukvalno eksplodira. Ja iskreno znam da je TikTok neozbiljna mreža, par puta smo kačili nešto malo ozbiljnije, međutim to ne prolazi. I onda kad sam napravio neki klip kako ih prozivam, kako zapravo na jedan šaljiv način predstavljam sve ljude koji su tamo i na neki način kako to u mojoj glavi izgleda sa onako poprilično psovki i koje čega, i onako pustim jednostavno da teče i onda izgleda to jako interesantno. Sad ne znam, iskreno ti kažem, blokiran mi je TikTok. Mislim, nije blokiran u smislu da ne može da se gleda, nego toliko imam onih zahteva, ja se za sada jako slabo na tome snalazim, pa mi onda oni pomažu šta gde treba da gledam i tako, ali kako stvari sada stoje, izgleda će ja postanem ozbiljan TikToker pored toga što sam trener. Da. Ako ne izvršiš samoubistvo. Ako ne izvršim samoubistvo, ako mene sahrane ovi koje treniram, da. Treba njih izdržati, treba njih vaspitati, velika je to odgovornost, a te lude glave, što ja kažem, zaobilazi ih pamet u širokom luku ili su napunjeni onom pameću. Znaš ono kad misli da je najpametniji, on misli da je popio svu pamet sveta, to je ona lažna pamet, kad misli da sve može i sve zna, pa onda meni iskide sve živce. A reci, ti imaš Instagram, a Instagram ti je mnogo ozbiljniji. Pa Instagram je ozbiljniji, da. Tu postavljaš instruktaže i video u kojim objašnjavaš zašto, kako i pokazuješ kako bi trebalo da se napada, odbrana, napad, sve ostalo. Tako je. Koji je cilj tih videa? Pa uvek je to edukativne prirode. Na svu sreću danas je vreme takvo da mi te instrukcionale možemo i da vidimo na tim društvenim mrežama, možemo da kupimo, što ja radim već godinama unazad. Nekada to nije bio slučaj i nekada jednostavno nismo imali mogućnost da se edukujemo preko interneta, pa smo imali čak onaj pogrdan naziv YouTube trener. Danas je zapravo sve to što imamo na internetu veoma korisno svakom treneru, jer niko od nas jednostavno ne može sagleda sve ono što nosi ovaj sport, naročito MMA kao veoma, veoma kompleksna sportska disciplina. I onda je sve to što ja kačim se, to što i drugi treneri kače, zapravo jedan način da razmenimo naše iskustva. Ne možemo se videti, ne možemo razgovarati, možemo, naravno, to ćemo uvijek uraditi uživo, i jako je lepo osjetiti tu atmosferu, ali nekako je prostora sve manje, što se kaže, za neke nove stvari, što je meni onako jako drago, jer sada znam da smo mi došli do nekog nivoa kada će zapravo nešto taktički odlučivati, prosto ideja trenera, šta znam, način na koji doživljava borbu, način na koji priprema borca, ne samo fizički, nego i taktički. Tako da ulazimo u jednu sferu koja će sada
ajde kažemo, narednih 10 godina, mislim, MMA izvesti na jedan put, ja se nadam, olimpijske sportske discipline, kada više nećemo ni pričati, mada i danas više je sve manje priča o tome da li MMA sport ili nije, ali mislim da u naredna dva olimpijska ciklusa MMA sport postaje olimpijski sport i da će, da ćemo prestati da pričamo više o bilo čemu što ima veze sa MMA sportom kao nekom obskurnom disciplinom ili nečim gde se ide zato što ljudi imaju ideju da se tu pripreme za neki kriminal ili neke kriminalne radnje i tome slično. Na susreću sve manje takvih tekstova i sve manje uopšte pogrdnog kada je naš sport u pitanju. Pa dobro, samim tim što i mladi već počinju sa 12-13 godina da treniraju, to je sve već perspektiva drugačija, da više to nisu neki nabildovani, istetovirani kriminalci, nego to ipak deca koja tu dobijaju edukaciju ne samo što se tiče borilačkih veština, nego i zdravlja. Tako i, je, i, tako je. Mislim, na kraju krajeva ti im dođeš nekako kao i otac tamo. Pa baš u tom smislu sad kada govoriš koliko ima blagodeti od toga što se čovjek bavi MMA sportom, kao i svakim drugim sportom naravno, jer ja ni jedan sport neću umanjiti, naročito ne borilački, sportove sa loptom ne volim i ne pratim. Zapravo ne pratim ništa osim borilačkih sportova, pre svega MMA, 99%, onda nešto malo rvanja, boksa i greplinga, odnosno brazilske džiu-džice. Ali, kažem ti, to je jako dobra stvar, društvene mreže su tu odigrale ključnu ulogu, jer ako ja budem uspeo sa te platforme na šaljiv način da doprem do nekog klinca, i ako on u meni bude prepoznao svog druga pre svega i nekoga komu zaista želi dobro, onda ću svakako imati mnogo prilike, mnogo dana i mnogo vremena da ih naučim onome kako život treba da izgleda, ali ne sa te šaljive i neozbiljne strane, nego kako jednoga dana treba se ponaša kao odgovoran građanin. To mi je cilj. Da, jasno. Dobro, to je stvarno i plemenito. To je stvarno i plemenito. A što se tiče tog trenerskog posla ovde kod nas, ranije su treneri, onako što se kaže, dolazili iz karatea, iz judoa, iz boksa i tako dalje. Ti si jedan od trenera koji prati trendove i koji je obavezno pregledavaš onaj UFC, a tako beše. Pa uvek, da, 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 da. I pratiš tamo otprilike šta oni pričaju, kako pričaju. Tako je. Koliko je to obavezno da za današnjeg trenera da prati trend? Pa ukoliko hoćemo da postignemo najviše u ovom sportu, odnosno ukoliko hoćemo da se nađemo jednoga dana na svetskom vrhu, onda je to neophodno. Ne možemo jednostavno ići mimo trendova i danas ono što nam na nekom lokalnom ili nacionalnom nivou deluje da je dobro i danas kada vidimo neke borce koji su, koji odskaču, koji su, da kažem, talentovani, koji su bolji od drugih, to ne znači da su oni bilo šta na svetskom nivou. Primer Bojkovića ja stalno pominjem i svakoga dana mu govorim, ja uopšte ne znam kakav si ti na mnogo višem nivou. Naš, e sad, da bismo mogli da odgovorimo na bilo koji zahtev na tom višem nivou, mi moramo da se ponašamo baš tako. A da se ponašamo tako, jednostavno, tu je taj UFC Performance Institute koji je napravljen sa ciljem edukacije, pre svega trenerskog kadra, borci ne moraju previše da razmišljaju, oni kad krenu previše da razmišljaju, oni obično prezupče pa ispadne onako kako ne treba. Jer svaki čovjek negde teži da ode u tu zonu komfora i ako on počinje da misli da on zna šta je njemu potrebno, a da to ne zna njegov trenerski kadar ili neko sa strane ko bi eventualno mogao da mu da koristan savjet, to je zapravo bespuće. To je put u propast i to je nešto što nijedan borac ne treba da uradi, a mnogi to rade. Zato ti kažem, ono što se dešava danas je jedna stvar, ono što će se dešavati sutra je zapravo nešto čemu treba da težimo, a da bi se mogli da težimo tome i ostvarenju tih cilja na najvišem nivou, ja prosto moram da pratim sve to, moram da se edukujem, pa ne samo što se samog sporta tiče, nego i mnogo, mnogo šire. Nekada je to i pitanje suđenja, nekada je to pitanje sistematizacije treninga u uslovima koji svakako ne postoje u UFC Performance Institute ili ne postoje čak ni približno kao što postoje u Americi, jer nemamo dovoljno para i nekada to izgleda i putem štapa i kanapa i tako dalje i tako dalje. Ali prosto svi mi kao treneri smo odgovorni pred ovim društvom, pred tim ljudima koje treniramo i iz tog razloga govorim i prosto moramo da damo sve od sebe da to izgleda najozbiljnije moguće. Pomenuo si da moraš i da prolaziš tu neku edukaciju kad je u pitanju suđenje. Ti si imao dva slučaja sa istim borcem, sa Denisom Jurakićem, da je sudijska odluka bila netačna.
da tako kažem. Ja gledao sam sada, bio je u podcastu jednom inkubator. Dobro. Bili su Čuljat, je li tako, Aleksandar Zorić i Nikola Čuljat, i oni su pričali baš o suđenju u Puli, ovo što je bilo, što je Denis Jurakić izgubio od, kako se zvao, dečko... Nejca, preložnika, Nejca, da. Jeste, od Nejca. I da je on izgubio od njega i da je ta odluka, da je bilo onako, da je bio dobar meč i tako dalje, da je moglo da pređe na jednu i na drugu stranu odluka o pobedi, ali da je Nejc zasluženo pobedio. I sad, ja sam bio tamo, publika se sa tim nije složila, čak je i Nikola rekao da ti je poslao neko objašnjenje te odluke sudijske. Jel si ti dobio tu odluku uopšte? Šta ti misliš o toj odluci da Denis ne, nije pobedio? Ne, iskreno da ti kažem, nisam ni gledao taj podcast, jer ja generalno jako slabo gledam te podcaste, gledam eventualno neke svetske šampione, gledam neke vrhunske trenere, to mi je interesantno, ali podcaste, borce i to čak nikada ni svoj podcast ili Markov ili nekog koga sam trenirao, mislim da nisam pogledao, možda na preskok ako mi neko javi da je nešto interesantno. Nisam taj podcast pogledao, ne znam šta su tačno rekli, ali ono što se dogodilo i što je moje duboko uverenje, a sad ću ti obrazložiti i zbog čega mislim da sam u pravu, jeste da je to bila pogrešna sudijska odluka. Moguće da sam u žaru svega onoga što se desilo i u svetlu svega onoga koliko smo podršku publike imali tamo nakon te sudijske odluke, ti znaš da je nekoliko hiljada ljudi tu sudijsku odluku ispratilo zvižducima. Znaš, nisu ipak svi ti ljudi koji su bili tamo ludi i nisu to ljudi koji ne znaju šta je ovaj sport i tako dalje i tako dalje. Ja sam imao jednu polemiku, istina, na Facebooku, odnosno preko tih društvenih mreža sa sudijom, gde je on onako rekao da je iznenađen time da ja ne znam pravila, a ja sam onda obrazložio da je itekako dobro znam pravile, znam tačno šta piše u tim pravilima, tako da sam u to i dokumentovao, to svako može da vidi, mislim, Unified Rules nisu ništa što je sakriveno, znači možete da ukucate i da vidite pravilnik. Međutim, ono što je problematično jeste da, pošto imamo tri kriterijuma za ocenjivanje toga kako je taj meč prošao, i sve se ocenjuje po rundama, ti imaš tu situaciju, naravno da se najviše boduje ta šteta, odnosno taj damage, kako oni kažu, međutim, to je vrlo, vrlo nezgodna, apstraktna kategorija koju niko od njih do sada nije uspeo tačno ni jednom treneru da objasni. Zbog toga često postoji taj jaz, odnosno to neslaganje između trenera, boraca i sudijskih odluka. Međutim, ja bih bio lud čovek kada bih narednih 10 godina posvetio tome da osporavam bilo koju sudsku odluku. Za mene je to završeno, ja ću samo sada prokomentarisati i više se time svakako neću baviti, jer ću, kao što sam rekao, ići ka tome da pratim moderne trendove. Ukoliko je neko rekao da je to tako, ja više nemam prosto nikakvih poluga ni mogućnosti da se sa tim borim, nego ću prosto na potpuno drugačiji način pristupiti trenažnom procesu i pripremati borce da se takve stvari nikada ne dogode. Ono zbog čega ja smatram da sam u pravu, kao što sam rekao, znači imamo damage, imamo to agresivno rvanje, odnosno pokušaj submissiona, i sa druge strane to fighting area control, to je zapravo kontrola kaveza, kontrola generalno i tako dalje. To pravilo je prema novom praktično bačeno na posljednje mesto, ali to ne znači da to pravilo ne postoji. Oni pokušavaju da predstave kao da to pravilo uopšte ne postoji. Da ne postoji, onda ne bi postojalo ni u pravilniku. To pravilo i tekako postoji i koristi se u situacijama kada su mečevi vrlo izjednačeni, a to je on isto i objasnio kao sudija kada smo bili na tom sudijskom briefingu, kada su mečevi vrlo izjednačeni i kada je teško odlučiti ko je to bolji, kada nije bilo štete, kada nije bilo vidljive štete, kada je bilo određenih udaraca koji nisu baš tako jaki i naneli neku posebnu štetu u smislu nekih knockdowna i slično, onda vam to pravilo može poslužiti kao dodatni kriterijum za ocenu toga ko je pobedio. To pravilo ovde uopšte nije uzeto u obzir sa pretpostavkom da je Nejc naneo veću štetu Denisu, što je potpuno besmisleno. Sad ću ti reći jednu stvar. Ono meču koji se dogodio u Švedskoj neću više ni komentarisati, jer su se tu apsolutno svi složili da je potpuno besmisleno da komentarišemo. Ono što je meni drago sada, da je taj Samuel Berg napravio jako dobre rezultate, imao je jako
zapažene nastupe, Cage Warrior su pobedio bivše šampione i tako dalje, nokautom, jako je dobar borac i to će nama veoma koristiti u smislu Denisove karijere, jer kada neko bude pogledao strukturu njegovih pobjeda i poreza, videće da to nije baš tako kao što deluje. Jedino što će biti nezgodno, što će ga mnogi izbjegavati, jer znaju da je tempaš, da je opasan borac, da može da iznenadi i udaranju i urevanju i u svemu, a ima jako loš skor i onda će najverovatniji ljudi izbjegavati. Elem, znači, pošto imam prijatelja u Americi, koji je jako dobar prijatelj sa jednim UFC sudijom, ja sam ga zamolio da prosledi, nisam hteo da pravim nikakvu dramu, nisam hteo da pravim dramu zbog organizacije sa kojim imam jako korektne odnose, naročito sa Draženom Forgačem. U jednoj konstataciji Forgač mi je rekao to nije bio interesantan meč, nije bio zanimljiv meč, sa čim se apsolutno slažem, ali ono što ja znam, znam pozadinu i znam šta se Denisu dogodilo 3-4 nedelje, ja znam da ja nisam hteo da zbog toga što je Marko pretrpeo onu povredu, a nemojte da zaboravite da su mnogi borci pretrpeli povrede, su mnogi mečevi otkazani, da to nije ni posljedica možda toliko lošeg trenažnog procesa, nego to je sticaj nekih okolnosti koje mi ne možemo previdjeti, eto Rakić se dogodilo na meču, koliko se tih povreda dogodilo u prethodnom vremenskom periodu u jako dobrim mečevima koji su ono, da ne poveruješ. I ja sam znao pozadinu svega toga i znao sam zbog čega to neće biti interesantno. Denis je imao povređeno rame. Tako je, sasvim slučajno, u posljednjoj sekundi jednog sparinga on je bacio čoveka i nezgodno je pao i to rame mu je ponovo iskočilo i mi smo pokušali to da saniramo na sve moguće načine. Sanili smo onoliko koliko je bilo moguće, ali Denis uopšte nije mogao da rve. Uopšte, znači rvanje za njega nije postojalo jer nije mogao da radi nikakav pokret koji bi podrazumio stiskanje, odnosno privlačenje. Nije mogao da radi underhookove, mogao je samo da koristi zapravo tu levu ruku, on je inače dešnjak. Sve što sam ja uradio, znači prepakovao sam celu taktiku i sve žive, onda ste vidjeli jednog Denisa potpuno novog, drugačije, koji može da udara i nogama i rukama, da radi vrlo interesantno iz kontragarda. Sve to meni pokazate nečega što može da se desi u budućnosti. Ali ono što sam teo da ti kažem, taj meč smo poslali tom UFC sudija, sada neću reći ko je on, da ne bismo, jer on nema pravo to da radi tek tako, zapravo je bilo na privatnoj osnovi, prijateljski, i on je pogledao taj meč i rekao je da je zaista pogrešna sudijska odluka. I meni je to dovoljno. Ja neću ulaziti u to, objasnio mi, obrazložio mi je zbog čega je pogrešna sudijska odluka, objasnio mi je upravo ovo što ja govorim, da je moralo da bude jasnije štete, da tu nije bilo nikakvih značajnih udaraca koji su mogli da odnesu tek tako pobedu na stranu Nejce Preložnika. Naravno, Nejcu sve najbolje, njegovom timu, oni nemaju apsolutno nikakve veze. Ja sam vrlo besan bio zbog toga što znam šta smo sve prošli, zbog toga što znam da je Denis išao napred, čak sam u jednom trenutku i rekao, dobro, ja sve razumem u kom pravcu ovaj sport ide i vidim da ide ka tome da se boduje udaranje, ali ono što ja ne mogu da prihvatim jeste činjenica da ćemo mi na kraju verovatno zbog tog nekog pravcu u kojem ovaj sport ide gledati to da li je čovjek zadao jedan udarac, a više nećemo gledati ni rvanje, ni grappling, nećemo gledati ni kontrolu, nećemo gledati ni pritisak. Znači, prema onome što pravila donose, naravno sa čim ja nemam nameru da se borim, niti ću se boriti, nego ću se tome prilagoditi kao svaki pametan čovjek, ta pravila koja dolaze, donose nam to da ćemo najvjerovatnije gledati mečeve u kojima će biti stand-upa, što i jeste tendencija MMA sporta, sve više se razvija u pravcu stand-upa, defanzivnog rvanja, anti-grapplinga i tako dalje i tako dalje. I to je jedan signal nama, trenerima, da se ne zezamo više i da na svoje treninge i uopšte trenažni proces prilagodimo svemu tome što je moderna tendencija, jer ljudi očigledno žele da više gledaju tih razmena, više štete i šta ja znam, pa kao evo situacija sa ovim Janom i Sugar Shane'om Aileyem, koji je, mislim, po meni to je tako loša sudijska odluka. Nažalost, ja se izvinjam, ja sam izgovorio verovatno jednu reč, krađa, to je previše teška reč i ne treba da je koristim. Nepravilno je, nije niko tu nikoga pokrao i nije niko tu nikoga svesno oštetio. Ja se bar nadam da je tako, ne mogu to ni da tvrdim, ali kao što te sudije imaju pravo da odluče nešto i kao što mi nemamo mogućnosti niti poluga da to osporavamo, jer ta sudijska odluka
koja je jednom doneta, veruj mi, nikada nije bila promenjena, niti je jedan sudija priznao bilo koju grešku koja se dogodila, makar ona bila celom svetu očigledna, mi to vrlo dobro znamo, pa onda neka te sudije nama ne zamere što mi nekada u žaru izgovaramo određene reči koje nisu uvrede, nego su zapravo posljedica i reakcija svega onoga što su oni uradili, sa čim se mi duboko ne slažemo, a bez ikakvih mogućnosti da tu sudijsku odluku promenimo. I veruj mi, to što kažu pošaljite nam da vidimo pa ćemo proslediti nekoj komisiji pa ćemo možda vidi, od toga nema ništa, jer ja sam radio godinama u sudu, ja znam kako funkcioniše slobodno sudijsko uverenje, nešto na čemu počeo uopšte sudijska funkcija. To slobodno sudijsko uverenje se prelio na sve sfere života, društva i svega, što jeste poenta da niko ne bi mogao da utiče na njega. Naravno da je, ako životno posmatramo, moguće uticati na sudije, ali ja znam da organizacija ta ne utiče na sudije. Ono što mi u suštini možemo da osporavamo i ono što mi možemo da pomenemo i ono što nama generalno može da smeta jeste, evo, situacija, neki od tih sudija imaju i svoje borce. Znaš, i recimo Denis je radio dva puta i pobedio borca od tog istog sudije. To je stvar koja meni može recimo da zasmeta i da mi kaže stani, možda ne postoji potpuna nepristrasnost. Naravno, ništa ne prejudiciram, ništa ne govorim u smislu uvrede, nego ti govorim sa čime se da mi sa druge strane suočavamo, a bez ikakvih mogućnosti da utičemo na tu odluku i bez ikakvih mogućnosti da je kasnije promenimo. Ono što je meni važno jeste da sam konačno dobio potvrdu od ozbiljnog sudije, od sudije koje je zaista mnogo bolje od teh sudije koje mi sad imamo tu u regionu, jer sudi na najvišem svetskom nivou, sudi mečeve za svetske titule i znaš, kada je to na najvišem svetskom nivou, kao što je neki trener mnogo bolje od mene jer ima borca na najvišem svetskom nivou, tako i taj sudija bolje od ovog sudije i stvari posmatra potpuno drugačije, i meni je jako bitno da sam dobio afirmaciju, odnosno afirmativan odgovor na sve ovo što sam ja očekivao. Tako da ću ovim bukvalno završiti sve što se tiče tih sudijskih odluka. Naravno, nemam ništa loše protiv tih sudija, svakome ću se sutra javiti, porazgovarat ću, to nije ništa lično, i iako mi nekada reagujemo onako malo, da kažemo, temperamentno, svi smo mi takvi i svi mi negdje kada smatramo da smo oštećeni, reagujemo. Tako da, to je što se toga tiče, i iskreno ti kažem, više o tome polemiku voditi neću, jer nemam nameru se bavim nečim što ne mogu nikako da promenim. Reci mi, pričali smo Denisu Jurakiću, pre ove emisije pomenuo si da ti se vraća jedan borac koji je trenutno na Tajlandu. Pa da, evo, to je možda i ekskluzivna vest. Ljudi koji su tu u sali naravno znaju, neki, ajde kažem, uži krug ljudi zna da će se Luka Pisarić vratiti kod mene, vraća se u Ahilej. Luka Pisarić je momak koji je meni uvek bio jako drag. Ja sam njega primio u salu, ako se ne varam, sa 15 godina ili 14 čak. 14 ili 15 godina. Radio sam 2,5 godine stvarno ozbiljno sa njim, podigao ga, mnogo dobrih stvari napravio sa njim. Sa njima je jako važno napraviti tu opštu bazu. Opšta baza podrazumeva da ti njegovom telu daš prostora da se razvija u fizičkom smislu, u opštem fizičkom smislu, tako da ga ne zakucam, ono što se kaže, nekim teškim vežbama nečim, nego prosto da kroz neke vežbe naučimo određene obrasce pokreta, i kroz te obrasce pokreta i konkretne vežbe koje će mu kasnije sa mnogo većim kilažama služiti da svoje telo razviju u onom smeru koji je nama potreban. Baš tad u tom periodu sam radio sa njim, to je taj senzitivni period koji kada se propusti često ne može ni da se nadoknadi. Kada kažem nadoknadi, ne može se nadoknadi na onom vrhunskom nivou kada je bitno i tih 1, 2 ili 5%, nije ni bitno. On će se vratiti u Ahilej, mi se čujemo već nekih meseci više dana koliko je na Tajlandu, stalno smo u komunikaciji, razgovaramo o svemu tome šta će se dešavati dalje u njegovoj karijeri. On je bio u toj grupi boraca koji su otišli kada se ta grupa momaka odvojila od Ahileja, ljudi koje sam ja trenirao. Fight Company. Fight Company kada su napravili, on je otišao sa njima. Posle određenog vremenskog perioda smatrao je da mu je bolje da se vrati u Ahilej, da
znaš kako, tim mladim ljudima nikada ne treba stvarati neki pritisak. Mi koji smo stariji možemo i da se svađamo i ne slažemo i ovo i ono, ali to nikada u smislu nekog animoziteta ili učenja njih da sutra nekoga treba da mrze, nikada ih ne treba opterećivati time. Ja, kada su oni otišli iz Ahileja, verujem mi da nikada niko u moj sali ništa loše o njima nije čuo, niti će ikada u buduće čuti, jer ja to gledam, jednostavno ljudi su otišli negde svojim putem, smatrali su da je nešto u životu bolje, i rešili su da odu negde i naprave nešto svoje, neku svoju priču, što ne znači ni da je greška, što ne znači ni da je ispravno, znači da je jednostavno njihova odluka takva i da tu odluku treba poštovati. Ono što je meni jako važno jeste da Luka je, kaže, meni bio jako drag i njegov odlazak iz Ahileja me je zaista najviše u trenerskom smislu pogodio. Naravno, pogodio me i emotivno, jer svaki taj odlazak tih ljudi kojima ste stvarno posvećeni, kojima dajete sve, mora čoveka da pogodi. Pogodio me u svakom mogućem smislu i sada mi je veoma drago što je on posle toliko vremena shvatio da će mu ipak biti bolje sa mnom, da sam ja neko komu je neuporedivo više bio posvećen od bilo koga drugog koji se kasnije u tom smislu kao neka trenerska figura pojavio u životu. I tako da ćemo mi nastaviti dalje, čekam ga da se vrati sa Tajlanda, da napravimo neki uvod za nešto što će se desiti sljedeće godine, što će biti jako veliko za ne samo za srpski, nego za regionalni MMA, to je za njegov nastup na svjetskom prvenstvu koje će biti održano ovdje u Beogradu u februaru mjesecu. Kod nas dolazi svjetsko. Tako je, da, to je jedna stvarno neverovatna vest. Ja sam se čuo pre neki dan sa Lukom, on mi je nagovestio da je to pri kraju i da ćemo mi, kad kažem Luka, to je predsjednik Saveza Luka Nikolić, da. Čuo sam sa njim i rekao mi je da ćemo mi dobiti organizaciju svjetskog prvenstva ovdje u Srbiji i da će to biti u Beogradskoj areni, da će trajati nekih 7 dana, sa tim će doći još nekoliko jačih organizacija, bit će taj februar bukvalno ono što se kaže centar, Beograd će biti centar MMA sveta, barem na tih 7 dana. Dakle, MMA u Srbiji kreće, boga mi, pa eto, ja se veoma radujem što je konačno i država prepoznala značaj ovog sporta, što je počela da ulaže u ovaj sport. Mislim da će sada i tim mladim ljudima koji su zapravo MMA sportu posvetili život, koje ja godinama poznajem, pratim i sve, mislim da će im svanuti. Doći će sponzori, doći će neki novac, konačno će znati zbog čega to rade, da to nije samo iz čiste ljubavi, nego da će tu biti i određene materijalne koristi bez kojih se jednostavno ne može ni spremati, ni živjeti, niti bilo šta drugo u životu. Tako da, eto, Beograd, centar MMA sveta u februaru mjesecu, ovih dana će to biti saopšteno i tako da krećemo onako jako ofanzivu sad, evo, trebalo bi da imam sastanak sa Lukom, da ja mislim da bi stvarno dobro bilo kada bismo mogli da mobilišemo bukvalno sve snage i sve ljude koji iole nešto znaju o MMA sportu, a sednemo, evo je idealna prilika za jednu opštu saradnju, da smo svi na istom zadatku i da pokušamo da izvučemo najbolji mogući rezultat za našu reprezentaciju, odnosno naše ljude. Svakako, bravo, bravo. A sad dolazimo do onog dela kad mora da te pitam ovaj... Što se kaže, ona tvoja onako bolna tačka, rana koja ti stvarno stalno stvara probleme, a to je Marko Bojković. Muk je sa njim, gledao sam na TikToku, juriš ga zbog čokoladica, sakrivaš se u žbunju, padaš sa drveta. Ne, on će noću mi imaš muke, ne spavaš, ne znam kako tvoja supruga. Znaš, ima, ma de, mislim, moja Nina je već navikla na sve to, znaš, i ona živi taj život godinama sa mnom, tako da je navikla, imam njenu veliku podršku, tako da sve to razume i zna koliko je plemenit posao kojim se bavim. Tako da kažem ti i njoj hvala na podršci, ne spominjem je često, eto, ovo je prilika da je spomenem. Ono što je interesantno sa, mislim, posebno sa Bojkovićem, znači on ima verovatno taj neki poremećaj hiperaktivno, znaš, i kažu da, sad ja sam pričao sa psiholozima, pokušao sam da se savjetujem, nema s kim nisam pokušao da se savjetujem, jer on je neverovatan talenat, ali ta njegova luda glava mene plaši,
da će jednog dana napraviti takvo sranje da to nećemo više nikada moći da ispravimo. S jedne strane, plašim se da ne uništi karijeru zato što će potrošiti sav novac na ko zna šta. Sa druge strane, plašim se da ne poludi potpuno od toga što je toliko hiperaktivan njega. Znaš, ako smo ti i ja sada ovde na ovom mestu, on tamo negde na nekom drugom mestu, on će se pojede zašto nije ovde sa nama, ali će onda da sedne sa nama i za 5 minuta će se pojede što nije tamo sa nekim trećim. Znaš, to je taj ono sindrom dvostrukog privlačenja, što kažu, da ga uvek privlači nešto tamo, a da ovo što mu je ovde relativno brzo dosadi. To je ono što mene najviše plaši kod njega i ono što mi najviše zadaje problem. I sad ima jedna anegdota kad je moj brat pratio svog sina u školi kad su mu pričali da je problematičan nešto i on ga je pratio i sad kako je gledao, bio u jednom žbunju, ja to stalno pričam kao priču, i bio u jednom žbunju ovako obučen u crno i sad gledao je ovako i u jednom trenutku čuje onaj policijski čuje policajci za sebe kao stani, kaže, ma ljudi stanite, pa šta radiš, ovako u crnom obučen, ogroman. To je, inače, Aleksandar Đorđević, simetrija, kako se zove vlasnika Hileja, da on je ogroman čovjek, 120 kila, i onako se šunja, gleda svog Andriju, šta radi, šta se dešava sa njim, da li pravi neke gluposti, nešto ovo ono, i sad u tom trenutku ga hvate interventna u tom istom žbunju, razumeš, ono, nema pojma šta, i oni oprezni ono za pištolje, da ne znaju šta čovjek radi, ali čeka nekog da ubi ili nešto. I sad, ajde, sticam okolnosti, pošto mi imamo jako dobru saradnju sa ministarstvom unutrašnjim poslova i svi ga maltene u policiji znaju. I kao, Sale, pa to si ti, kao, pa šta radiš? I onda on kad im je objasnio, onda su svi zajedno sedeli u tom žbunju i gledali Andriju, čekali ga da vidi šta radi. To sam ja jednom prilikom uradio isto sa njim. Tamo smo na Novom Beogradu gde Andrija živi, pored zgrade suda, sa dve interventne ga čekali i gledali, razumeš, ono, kao da nas neko ne hapsi, ono, kao da, neke ludake, kao nas dvojicu u crnom, kako se krivimo. E, to isto ja radim Bojkoviću, tako da ne zna nikada kada ću ga iznenaditi, a pošto voli tako da smulja, da nešto slaže, da ovo da ono, a više ne može apsolutno nikako da me slaže, jer ipak ja previše godine imam, eto 42. godina, znači mnogo sam u životu prošao da bi jedan takav balavac mogao da me laže. Ali ono što je interesantno, svim tim ljudima u tim godinama deluje da je, kao ma ja slažem i to je to, ceo svet veruje. Znači on ne shvata koliko je to smešno, razumeš, providno, i to je to. Ja sad razmišljam da li smo mi tako smešni bili svojim roditeljima, verovatno da jesmo, mislim, nema tu nikakve dileme, ali kako je on, mislim, šta on pokušava da izmisli, koje su to njegove ideje, znači samo čekam da se pojave vanzemaljci i da ga otmu u nekom trenutku i da mu gurnu tu čokoladu u usta, ili da ne znam, potroše njegove pare, ili da ne znam ja šta se dogodi, znači neverovatno. Dobro je, odlično, i do oporavak, stvarno nema apsolutno nikakvih problema što se toga tiče, sve smo maksimalno usporili, čekamo odobrenje lekara, nakon svih mogućih testiranja, jedna faza prošla, druga faza prošla, treća faza, sad je u fazi kada kreće pravolinijsko trčanje, naravno sve polako kontrolisano, tokom ove ili sledeće nedelje ćemo krenuti polako sa pravolinijskim udaranjem fokusera, 6 meseci je period punog oporavka, kada on može kasnije dođe u pun trenažni proces, on je mlad, što nam svakako ide u korist i mnogo se brže oporavlja nego sigurno neko ko ima 30 i plus godina, koji u sportu, recimo kao Rakić, do duše ima tu i druge stvari koje mogu da prave problematiku, a to je između ostalog i kilaža koju borac ima i tako dalje i tako dalje. On je nabacio masu, Boga mi. Jest. Ali dobro, mislim, nema tu šta, znaš, sve to negde individualno, imaš ti ljude koji su se oporili u fulu za 4 meseca, naravno ne pada mi na pamet da rizikujem bilo šta. Sada imamo dobre sponzore, imamo podršku FNC organizacije koja je stvarno velika i hvala im zbog toga, naročito Draženu Forgaču Forgiju. Imamo mogućnost da ga gradimo na potpuno drugačijim osnovama, zahvaljujući toj organizaciji, zahvaljujući podršci koju imamo. Sledeća godina je godina kada će početi Marko da ide, a i ja zajedno sa njim, u inostrane kampove, pre svega u American Top Team u Majamiju. To će biti prvi njegov inostrani kamp ozbiljan, gde ćemo ga testirati na tom najvišem nivou, gde ćemo videti kako će to sve... I sad ono što mi je jako bitno, ne sam ni da ga pustim tamo sam da ode, jer se plašim da ne napravi neko takvo sranje, razumeš, da me posle neko iz Amerike zove da kaže, oj, tvoj nije normalan, ne znam nije što je uradio, ne znam šta može da mu padne na pamet, razumeš. Verovatno da bi mu palo na pamet da sedne u nekog Lamborghinija i da eto ga provoza, a nema ni vozačku dozvolu. Dobro, sad
će završiti, ali će se verovatno tripovati da može da vozi, razumeš, i svemirski brod, jer kad je dobio vozačku dozvolu, on verovatno može da vozi šta god. Šta god. Znaš. A reci mi, je li imaš neki plan za njegov neki meč? Neko dogodno da, vreme? Ne bih sada još govorio o tome, zato što sledeće godine FNC planira i dolazak u Beograd. Evo sad pričamo sve o tome, pregovaramo, sledećeg meseca idem tamo. Ono što mi je bitno jeste da dobijem potvrdu lekara nakon svih mogućih testiranja, da li on spreman da se baš u tom trenutku vrati u Beograd kada je FNC planirao. To će biti u prvoj polovini sledeće godine svakako, ali da li će to biti mart, april, maj ili ja ne znam, to ćemo još videti. Kažem ti, sada apsolutno sve slušam lekare. Mada sam ja i slušao lekare, ali to je ono što ja govorim, vrlo je teško. Ono znači, sit da, gladnom da, ne veruje. Da. Kad nemaš novca, kad je situacija takva kakva jeste, ko što mi je Denis rekao za meč, Icko, vidi. Da. Imamo dve opcije, nemoj da se ljutiš. Ja moram da uzmem taj novac, šta god bilo, kako god bilo, ili me pusti da idem tamo nešto da kradem, da pljačkam ili da nešto radim. Ne znam, kaže, znaš i koliko mi je teška situacija da ja nemam. Bukvalno je pitanje preživljavanja. Jasne. Znači, ili ću preživjeti ili neću. Kao, nije meni problem ni od meča, nije mi problem ni od pobede, ni od poraze, niti od bilo čega. Verujem ja da mogu da pobedim i sa jednom rukom. Verujem ja da ću se ja dobro pokazati i tako dalje i tako dalje. To je ono što ja jako cenim i znaš, to se danas i retko viđe i retko sreće, ali ono što je jako važno spomenuti, ljudi koji su u ovom sportu su stvarno drugačiji ljudi, a ti ljudi koji dolaze iz siromašnije i skromnije sredine su zapravo uvek gladni i pobeda i svega živog. Nije to samo pitanje materijalne gladi, daj mi nešto da zaradim, da mogu da napravim, da mogu da obezbedim sebe, svoju porodicu i šta ja znam, nego je zapravo to neki osjećaj, to je neka emocija koju tog čoveka potpuno drugačije nagoni nego nekoga koji je celog života prosto imao, mogao. I pa imao neko sigurno utočište, znaš, ako taj neki čovjek jednog dana reši da se ne bavi MMA sportom i ako zna da tamo ima neki biznis kojim se bavi njegovi roditelji ili da može da ne bude gladan ili šta ja znam završi neke škole, znaš, taj čovjek će možda u nekom trenutku kada nađe neki težak moment možda prelomiti i reći, ma šta meni ovo sve treba, je da se ja vratim tamo gde mi je sigurno. Znaš, mi smo kao ljudska bića konformisti i tu imaš 0,1% ljudi koji nisu konformisti, koji su stalno, kao što sam ja, protivnik bilo kakve vrste luksuza, nečega što umanjuje našu snagu i nečega što nas u tom emotivnom smislu uljuljka, da kažemo da osetimo, sad smo sigurni, sad smo stabilni, naš jaj sad malo izlazimo, aj sad malo se zezamo, aj malo da putujemo, aj malo se odmorimo, ja sam protivnik odmora, ja sam protivnik svega što ima veze sa luksuzom, mene ne zanimaju ni stvari, ni kola, ništa me ne zanima što ima veze sa materijalnim, meni jednostavno zanima da sutra napravim tog svjetskog šampiona i da koliko god je moguće prosto prenesem tu filozofiju na njega, da nije materijalno što ga pokreće, nego na što ludilo, ta glad, ta emocija, jer jedino to može dovesti čoveka do najvišeg nivoa. Kad baš o tome pričamo, Muhamed Ali je rekao da je svjetski šampion čuveni, ovaj je rekao da je svjetskom šampionu potrebno da izgubi. Šta misliš ti o tome? Pa ima istine u tome, znaš. Ima istine u tome. Može da se desi da nikada niko neće ni odnosno nekada neko neće saznati šta je to poraz. Imaš Habiba koji nije nikada u životu poražen, Mayweathera, imamo onog Joea Calzaghia koji je jako dobar bokser, malo ljudi zna o njemu, vrhunski bokser, nikada u životu nije. Rocky Marciano, čini mi se da nikada u životu nije ostavio gorčinu poraza. Ko zna kakvi bi ti ljudi bili da su ikada u životu poraženi. Pa ti kad gledaš i John Jones nikada u životu nije poražen, sve ono što je bilo kao njegov poraz, ono što se piše kao poraz je u stvari posljedica nekih okolnosti koje nisu takve da je on zapravo u tom meču bio poražen, je bila diskvalifikacija, pa onda je bilo ona afera sa dopingom i šta ja znam, ali ne znamo kakvi bi ti ljudi bili, možda bi bili još bolji, možda ne bi bili. Međutim, poraz definitivno, može predstavljeno kaže, nikad poraz, samo lekcija. Poraz može da bude jedna vrsta osvješćenja. Znači, jedna vrsta saznanja i spoznaje da si ti ipak ranjiv, da nije to baš tako kao što si ti mislio, da ipak postoji tamo neko ko je jači, spremniji od tebe i tako dalje.
kada ostaneš neporažen, zapravo nemaš ni taj luksuz da u životu pričaš i sa tog aspekta, jer i taj poraz ti daje jednu životnu širinu i kažem ti, može da učini da sutra, recimo kao trener ili kao neko nekome eventualno treba da prenese neko znanje ili ga nauči neku lekciju, sa mnogo šireg aspekta može da posmatraš stvari. Ne prizivam nikakav poraz ni Marku, ni svojim borcima, niti bilo šta tome slično. Postoji jedna stvar koja često pominjem, to mi je rekao Goran Kasum kada sam bio na jednom seminaru, inače tamo sam trenirao u Revočkom klubu Železničar, dosta smo puta pričali, ali baš na tom jednom seminaru Zarvan je izgovorio tu čuvenu rečenicu koju i dan danas govorim. Kaže, šampion nije čovek koji nikada nije izgubio, šampion je čovek koji je spreman da istrpi više poraza od ostalih. Jer to što jedan čovek nije izgubio na papiru, to ne znači da u životu nije gubio. I sa druge strane, to što jedan čovek danas gubi, to ne znači da sutra neće postati svetski šampion. Jasne. Pitanje je samo upornosti, odlučnosti i istrajnosti toga koliko će neko biti prosto odlučan na tom putu, žrtvuje i spali sve što ima i jednostavno ode do tog cilja. Jasno, evo za kraj imamo još dva pitanja. Pomenuli smo Jurakića, Pisarić ti se vraća, Marka smo neizostavno pomenuli, imaš još tu boraca, imaš ovog Dušana Ilića, je li tako, imaš ovog Nikolu Đurđeva. Tako je. Ili imaš još nekog, šta je sa njima? Imam dosta tih mladih boraca. Ja sad ću ti reći jednu stvar koja mi je jako bitno da kažem, da izgovorim, a to je imam 3-4 jako dobra amaterska borca koji imaju tu od 16 do 18 godina i od kojih ja lično dosta očekujem. Inače, amaterska takmičenja su zapravo kao jedna studija, odnosno jedna analitička studija za sve nas kao trenere, da vidimo koliko zapravo neko može u tom svetu. Dobar su pokazatelj toga koliko neko psihički može da podnese pritisak ili ne, jer kad dođe momenat za takmičenje, ima tu i najboljih koji se slome, kojima nije baš sve jedno, koji zbog toga što ne žele da osete gorčinu poraza. Pazi, niko od njih ne osjeća strah. Mi to kažemo kao ono, u žargonu pička u srcu. Znači, nije to tako. Niko od njih ne osjeća tu vrstu straha. Svako od njih zapravo osjeća jednu potpuno drugačiju vrstu straha. Znači, ne strah od batina, nego strah od toga da se ne izblamira pred publikom. To je kao što govornik se plaši da ne lupi nešto i da mu se onda svi smeju. Tako isto i on osjeća strah da ne uradi neku glupost, pa da ga neko nokutira ili tako da. Znači, ne strah od batina, ti se ne plaše ni batina, ni svega ona i povreda, niti bilo čega što može se dogodi, nego se plaše onoga što može da se desi, a da im kasnije bude neka, ono što kaže, sramota doveka. Zato su ta amaterska takmičenja meni jako važna i posmatram ih potpuno drugačije. Znači, nekada mi taj rezultat uopšte nije toliko važan. Bitno mi je da tu saznam nešto. Drugo, možeš da vidiš sisteme određenih ljudi, trenera, kako neki klub posmatra MMA sport, kako se bori, koliko zna, koliko je dobar u određenom segmentu. Možeš da učiš od tih ljudi, jer i od tih klinaca kako instinktivno reaguju, možeš da vidiš nešto što će tebi kasnije koristiti kako za tvog borca, tako možda i za nekog drugog i tako dalje. Sad, koliko je to zapravo interesantno i koliko smo mi treneri uvijek na zadatku u smislu usavršavanja i koliko mi zapravo i ne znamo, nego konstantno istražujemo i koliko je važno da se unapređujemo i budemo svesni toga da ne znamo, ali da moramo sutra da znamo više nego što znamo danas. Evo ti primer dva momka iz Smedereva sa kojima sam ja u jako dobrim odnosima, braća Vasiljević. Jednom ćeš i njih verovatno poznati, imaju jako dobru grupu klinaca koji prave stvarno fantastične rezultate na ovim amaterskim turnirima, pa i na grappling turnirima i tako dalje. To su dva mlada brata koji ne dolaze iz MMA sporta, nisu imali preterano iskustva u tome, nisu imali preterano iskustva niti u hvatačkim disciplinama. Kaže, mladi ljudi koji onako sa mnogo žara i energije pristupaju tom trenažnom procesu, često me zovu da se konsultujemo oko trenažnog procesa, dosta toga uče od mene i tako dalje, ali sa dosta emocija i energije pristupaju u celom tom trenažnom procesu, bore se za te ljude, za te borce i onda odjednom imaš, ja se sad ježim
bilježim bukvalno kad to pričam, ali je to istina. Odjednom imaš grupu klinaca i jednu plejadu novih ljudi koji sutra mogu da naprave neverovatne rezultate zato što si im ti preneo tu dobru energiju i zato što si im usadio to da moraju da grizu, zato što si ih jurio ko što ja jurim Bojkovića ili ovog ili ono, zato što im ne dozvoljavaš da greše, teraš ih da što pre sazre i teraš ih da prosto u svakom trenutku daju sve od sebe i onda vidiš fantastičan rezultat i ako ti možeš da kažeš pa dobro, koga su oni stvorili kao borca, nemaju nijednog profesionalnog borca, pa šta su oni postigli u trenerskom smislu, pa ne znam, eto, ništa posebno ovo ono. Da, ali to ne znači da za 5 godina možda neće baš oni biti ti koji su stvorili nekog svjetskog šampiona, a sedimo, pričamo, ne znam, nija mi koji važimo za neke ozbiljnije trenere, pa smo mi kao pametni, popili su pametno sveta, mi, veruj mi, mi ne znamo ništa. Samo treba da budemo svesni toga da ne znamo i da moramo konstantno da učimo, da se usavršavamo, da analiziramo i da svako, bukvalno takmičenje, sedim na onom UFC Fight Passu, zato ne gledam ništa od emisija, po ceo Boži dan gledam i jedan isti meč, jedan isti pokret i ne znam nija šta. Čak me ne zanima ni ime borca koji ga izveo, ali me privuče, razumeš, i gledam. I kažem ti, to je suština svega. Znaš, mi moramo prosto da to da im damo da bi oni sutra mogli da budu bolji. Da. I evo, reci mi ovako, da završimo onako fino. Zašto mladi, zašto klinci treba da počnu da treniraju MMA? MMA sport je, kao što sam uvijek govorio, ultimativna sportska disciplina. Mnogo je. Ne sad da želim da unizim bilo koju sportsku disciplinu, ali je mnogo iznad svega što se u sportu danas može videti. Znači, spoj je svega, zahteva neverovatnu borlačku inteligenciju, zahteva neverovatnu posvećenost, zahteva i za nas trenere to da moramo dodatno da se usavršavamo, jer moramo znati sve sportske discipline od kojih je sastavljen i onda da kažemo, zapravo je to jedna disciplina koja više nije sastavljena od tih celina, nego je mnogo više od toga. I iz tog razloga, kada se klinci pojave, veruj mi, kada prođu kroz jedan proces sazrevanja, kroz MMA sport koji je naravno predstavljen na pravi način od strane trenera i kada imaju pravog trenera koji se zaista o njima brine, veruj mi da svi ti TikTokovi, sve te društvene mreže i sve ono što se danas u društvu dešava, jer je činjenica došlo da je erozija društvenih vrednosti, neće imati na njih toliko uticaja, jer ću ja svakoga dana da od njih kroz trenažni proces očekujem da budu zreli i jednoga dana će oni zaista biti neuporedivo zreli od onih klinaca koji to ne rade nego vise na tim društvenim mrežama. Da ti kažem, evo, potpuno si u pravu, zato što ja, moj kumić Viktor, on trenira kod tebe. Tako je. I ono prvo što sam primetio kod njega, izvini, jeste da je mnogo ozbiljniji. Mnogo je ozbiljniji i nekako pristupa stvarima malo drugačije nego što je to ranije onako bez veze, onako klinački, baš me briga. Nekako je ozbiljniji, staloženiji, mirniji. Čini mi se da je upravo to. A imamo inače, nas dvojica imamo jednu internu foru. Kad ona uzme čokoladu ili tako nešto, ja ga pitam, šta će Icko da ti kaže? A on kaže, kako Icko kaže? To. Ja inače ne jedem čokoladu, pa je to jedan od primjera koji mogu da im dam. Znači, ja dosta vodim računa ishrani i često govore da sam mnogo mlađi nego što zaista jesam. I zato, eto, i tim primjerom njima govorim kako bi eventualno sutra trebalo se ponašati. Kada izađu na prvo takmičenje, kada osete ono slast zbog pobede i kada osete gorčinu poraza, sve ih to tera jednostavno da mnogo brže sazre. Taj isti Marko koji se pojavio pre 3-4 godine u mojoj sali, taj jedan balavac koji nije znao šta će sa sobom, danas je mnogo ozbiljniji čovjek, naravno mi se mnogo puta i našalimo, naravno u mojoj sali ima dosta i smeha i ima suza koje su posljedice smeha, ne samo napora, da, ali naravno držim do toga da se oni ponašaju odgovorno i često im spomenem, malo, nije ti ovo škola. Znaš, u školi ti nastavniku možda ne smeš, odnosno nastavnik ne sme da ti uradi ono što mogu ja, ali ja ovdje mogu da ti namestim nekog sparing partnera, mogu ja ti budem sparing partner, može mnogo toga da se desi kako te sačekam iza tog ćoška i da te kaznim, a da toga nisi ni svestan. E, to je u stvari ono što ja pokušam da uradim sa njima, znači to sazrevanje i da znaju da tu nema zajebancije, znači da to nije ni škola, ni društvena mreža, niti bilo šta i da u svakom trenutku mogu biti gorko kažnjeni ako naprave neku glupost.
Icko, hvala ti puno na ovom gostovanju. Baš mi je bilo zadovoljstvo. Pretresli smo mnogo tema, a mogli smo još. Nadam se da će biti prilike ponovo da sednemo, pa možda tu neki pojas da stavimo. E, kad pojačam TikTok, onda ćemo pojačamo i emisiju i sve. Da, nadam se da će biti prilike i Marko povratak i Bože zdravlja, to svetsko prvenstvo i neki rezultati kojima ćemo se pohvaliti. Hvala ti puno. Hvala tebi.